Ja sad konkretno pričam o Stefanu i meni, ajde, tu gde je meni Stefan rekao koliko puta nećemo da se spuštamo, nisam ja taj nivo. Koji nivo? A sad, Milice, gde su nivoji? Milice, samo. Ne postoje nivoji, nivo je kad imaš pristojan, normalan život. Mi smo nivo, mi smo ovo, mi smo ono. Meni su svi isti, ne doživljavam Stefana, gledam svakog podjednako. Nivo je kada poštuješ, ceniš svoju porodicu.